Ok, vidim, srećan si u ljubavi. Hvala Bog, ljubav, sve prve biti. Sve, bio živ. Zdrav, pravo, to je to. Zdrav, pravo, top, odlično. I sad srećan mi budu. Hvala da mogu, na put. Prinova, svaki put prinova. Je stvarno trudna, gospod. Nije. Znači, ima dete malo sve. Čekaj, stvarno, vidim sam neku fotku puno dece. Ne, to su deca od Katarine sestre. Teja i Mil, Mija i Mila i Teo. Ove, kako se zove i Aleksa i moj. Mi smo bili zajedno na Zlatiboru. Ovako zove par dana na odmoru malo i mogu reći da smo se jako lepo proveli. Zaista malo su nas nervirali, ali to je normalno. Deca pa dobro, kad si vidio sliku ti u listu i puno dece, brate, mislili, šta je sad rekao ovo? Svi su mislili da su to Katarinina deca, ali nisu, to su se... Kad se skupe sva tvoja deca, njena deca i komšiluk i rodbina... Treba mi autobus. Ja mi ne pesma. I nemački policajci. Dobro. Evo, to je ta slika, to sam video. Da. Znači, dobro, objasnio si koja su. Ima brodu. Ovo je s bradom, to si ti, ovo je mali. Ovo je mali, da. Ovo je mali s bradom. Dobro, kako si ti, kada će slažete? Vidi, zaista, nikad nije lepšo život. Ja sam, drago mi, ja sam pročito ove liste da si ti Anus, nju ostavio zbog Ane Sević sve vreme. Ma, to su gluposti. Ne. Ja sam bio, pre Ane sam bio sa Katarinom. Su bili u vezi godinu dana. To je bilo jako davno i eto. Ali uvijek je postao neki kontakt, uvijek smo se poštovali i to je to. I eto, nakon svega ponovno zajedno, što kaže, prvo ljubav zaborava ne. Bravo, bre. Izvini, ja bih dodao ti, ja mislim da moraš se vratiš opet na početak, sve si obrnuo si krug. Pa to je to, znači vratio sam na ono pravo. Na ono pravo. Morao sam da obrnem i vratio sam. Obrnuo to ništa više nije ni ostalo. Na ono pravo sam se vratio gdje sam trebao i ostalo. Ok, ja podržam. Da. Pa voze me drugi, što bi ja vozio.